Continental glavni magazin, ovo je bočni priključak od toaleta iz slačionice, je li tako? Jeste, snimano iz druge šahte kod stepenica. Da, kod stepenice. I ovo ti je vertikala. Da. Idemo nazad još jednom. Vidimo zbog padova, gurali smo papir pa... Ovdje su padovi loši. To je na samom izlazu. Prvi ćemo imati. Znači 1,20 m. Znači na ulazu. Od ulaza 1,20 m. Od ulaza 1,20 m tamo kad je kontrapad. Neko, ovo ćeš pomeriti samo.